Da li uspevate da odgovorite na sve vaše terenske zahteve brojem vaših zaposlenih i eto, jeste li se podnovili kada je vozni park u pitanju? Da, treba uskoro da dobijemo 4 auta Renault Clio, znači koji će biti dvosedi, laki su za održavanje i imaju dosta prostora u GPK-u, što je nama i najbitnije. Imamo sad trenutno 20 auta, dve Lade Nive, tako da smo dobro opremljeni da pružimo usluge koje traže od nas sami vlasnici domaćih životinja. Samo jedini problem koji nama smeta, znači, je putna infrastruktura, znači još uvek ima sela dok ih je jako teško otići ili nemoguće otići, znači tu lomimo auta, tako da se nadam da ćemo uskoro imati dobru putnu infrastrukturu, inače i mnogo brže, mnogo efikasnije, mnogo uspešnije da pružimo usluge ljudima u udaljenim selima. Do kojih sela vam je najteže? Najteže je stići do Berovice, Cerev dela, zatim Sinja glava, jako loš put imam, Ragoduš, Rudinje takođe, loše puteve, jedan deo je asfaltiran, ali mnogo veći deo je ostao neasfaltiran, gde ima udarnih rupa, a kad dođe zima, znači situacija je još mnogo teža. Put za Gustušu je malo popravljen, ali ipak je dosta propao prema selima gore, srednji, visok, takođe put nije baš najsjajniji, ali to nije problem, znači ima mnogo drugih puteva koji su u mnogo gorem stanju. Situacija u Dimitrovgradu je još, mislim, još gora. Tamo ima mnogih puteva koji nisu asfaltirani, tako da je jako, to nam je ipak najveći problem, znači ta putna infrastruktura. Znači imamo opremu sva koja je potrebna jednoj klinici, vozila imamo, ljudstvo imamo, znači tako da samo putevi ostaju da se srede i onda možemo da budemo bezbrižni. I naravno da ljudi što više čuvaju domaće životinje, jer je ove godine drastičan pad broja ovaca i broja goveda. Do prošle godine broj ovaca je bio tu negde, ove godine je dosta pao, takođe i sa brojem goveda je isto, ista situacija.